Dragi zadrugari, s obzirom na to da se već u nedelju dočekuje nova godina, sada ćete održati poslednji porodični sastanak u ovoj godini. Trebalo bi da razgovarate o ovonedeljnom vođi i koje su vaše eventualne primjedbe i sugestije na njegov rad, kao i šta uopšte mislite o ovakvoj organizaciji posla i Banetovim postupcima. Budite iskreni jer će on voditi imanje još jednu nedelju, pa mu možda baš vaši savjeti pomognu da u narednom mandatu bude još bolji. Samo sekund, pročitamo. Važno je da svako od vas dobije reč i da svako iznese svoje mišljenje, odnosno da se svi izjasnite i da svi budete iskreni i otvoreni kako biste razjasnili situaciju u kojoj većina vas ima potpuno različit odnos prema ovonedeljnom vođi. Bilo bi lepo da u novu godinu uđete raščišćenih... Milane! Bilo bi lepo da u novu godinu uđete raščišćenih računa i iskrenih odnosa, pa savjetujemo da na ovom sastanku kažete sve što vas muči i sve sa čim se ne slažete u zadruzi. Svi znamo da takvih problema ima puno, pa se nemojte praviti da među vama cvetaju ruže, jer iako gledalci ni veliki šef ne žive sa vama, jasno se vidi i čuje svako ogovaranje, prevrtanje očima, negodovanje, svaka nesuglasica i netrpeljivost. Potrudite se da u miru uđete u novu godinu, a jedini način za to je da na ovom sastanku raspravite sve i rešite probleme u vašim međuljudskim odnosima. Na kraju sastanka...